Agatha Christie. Pametni se ne ljute, već izvode zaključke. Nikad ne mislite da se bolje razumete u to što je potrebno drugim ljudima. Život nije toliko dug da bi dosadio. Najveća sreća koja se može dogoditi u životu je srećno djetinjstvo. Samo u onim trenucima kada vidite ljude nasmešane, stvarno shvatate koliko ih jako volite. Pametan čovjek drži svoje razmišljanja za sebe. Srećni ljudi ne postižu uspeh. Oni su toliko u skladu sa sobom da ih jednostavno ne zanima ništa drugo. Zaista važne trenutke svog života primećuješ uvek suviše kasno. Svaka žena može da napravi budalu od muškarca ako to želi i ako je on zaljubljen u nju. Nikad ne radite to što drugi mogu učiniti za vas. Kada je reč o velikom novcu, poželjno je nikome ne verovati. Pretvarati se da nešto znaš je teže nego da to saznaš. Razgovori su izmišljeni za to, da bi ljude ometali da razmišljaju. Najbolji detektiv je slučajnost. Život tokom putovanja, to je san u čistom vidu. Malo ogovaranja daje životu pikantnu oštrinu. U 99 slučajeva žene se ponašaju kao budale, ali u 100 ispadaju pametnije od muškaraca. Žene retko greše u svojim sudovima jedno od drugoj. Ništa toliko ne opterećuje kao predanost. Naporno je kad je čovjek uvek u pravu. Neosporna logika je karakteristična za manijaka. Visoka reputacija je primarna potreba za prevaranta. Svaki ubica verovatno je nečiji dobar poznanik. Činjenica da budilnik nije zvonio promijenila je već mnogo ljudskih sudbina. Svaka uzajamna vezanost muškarca i žene počinje sa sjajnom iluzijom da misle isto o svemu na svetu. Zlo koje je čovjek učinio često naživi njega samog. Ako pokušavate da oživite prošlost, tada se na kraju ona ispoljava u izobličenom vidu. Ako vašim snovima nije predodređeno da se ostvare, mnogo je bolje da priznate to na vreme i idete dalje,